Malo pre smo se šali da kad god se sretnemo uvek bude neka frka, ali izgleda da je kad si uticajna modna blogerka s tobom i mora da bude neka frka. Tebi te frke donose vajdu? Pa ne donosi mi neku vajdu, ali ne donosi mi neko zadovoljstvo. Nisam skandalozna osoba i u principu sve to što ja kažem ljudi shvataju mnogo zdravo za gotovo i mnogo preozbiljno shvataju sve što ja kažem i sve što ja izjavim i to je meni onako nekako postalo smešno jer ja više ne mogu da imam ni svoje mišljenje. Ja šta god da pričam, to se odnosi na modu. Ja ne govorim ni o čemu drugom jer je moda moj posao i ja se bavim svojim blogom i svojim zanimanjem. I onda nekako svi to uzimaju, vade iz konteksta, govore neke stvari koje, mislim, meni, ja to kad pričam, da meni to stvarno bude jako smiješno. A jel te potrese nekada, ti pokvari istinski dan? Ili te natara da promeniš kurs? Ne, daleko od toga, zato što ljudi koje ja volim i koji mene vole znaju odlično kakav ja stav imam prema svakoj temi, da li prema osobi sa kojim su me spojili, da li prema svojoj zemlji, da li prema onom i nekako to ono što je meni bitno. A šta će da misle ljudi koji mene poznaju? Šta sad da radim? Uvek će se naći neko ko će da misli suprotno od mene. Sad si rekao prema osobi s kojom su me spojili. Znači, već je krenula ona varijanta kao sa pevačicama, glumicama, spajanje. Da, i to je recimo nešto što meni jako smeta, zato što ja kažem da sam ja imala nešto sa njima, pa nisam uspela da sakrijem, pa okej, ajde, šta sad da radimo. Međutim, ovako neke stvari koje ja maltene te ljude ni ne poznajem, a tu nisam tu samo ja koja je povređena, nego tu ima i ta druga strana, pa onda ima i treća strana koja je recimo meni bliska i draga, pa mislim jednostavno ima tu mnogo ljudi koji su umešani u to, a što ja kažem da imaju neki dokaz za to, pa i ajde, nego sve nešto zbrda zlava. Ali čini mi se da većina sa devojčica koja sledi taj neki tvoj put upravo želi da budu toliko poznate da bi se o njima razmišljali drugačije. Ja, to je, ja mislim, najgora moguća stvar koja nekome može se desiti, pogotovo recimo meni koja nikada to nisam planirala i nikada nisam, bila sam ja svesna jer sam bila okružena nekim poznatim ljudima, ali kada niste se prijavili za to, dakle ja nisam snimila album i od sutra mene sad svi znaju, ja sam poznata, idem po svim emisijama i nam po cijela Srbija mene zna. Ovo se nekako desilo preko noći potpuno neplanirano i to je nešto što je mene onako, u prvi mah mi je naravno bilo onako zasmetalo i ja sam se iznervirala i bila kao šta sad ovo, zašto bi ja nekako zanimala i to s kim sam ja u vezi, jesam ili nisam. Ali onda nekako pogledate to iz nekog drugog ugla, shvatite s neke druge strane i svakog čuda 3 dana dosta.